Ma ne volim ja to da ocenjujem, ja sam i u prethodnim navratima rekao da momci samo ako budu odradili svoj deo posla na terenu, da mogu da dobiju i protivnike kao što je Keln. Oni znaju tačno kako su danas igrali, ali sve čestitke momcima na osvojena tri boda, ali ovo tek pola puta od našeg takmičenja da preznivimo. Imamo tri utakmice sad naredne, za 7 dana ponovo igramo sa istim protivnikom, verovatno će biti još teže nego što je bilo ovde, ali sve čestitke momcima i oni treba da se odmori i da se spreme za Voždovac za nedelju. U fizičkom smislu, da li je ovo bila najzahtevnija provera od početka takmičarske godine? Pa jeste sigurno, pošto i to sam najavljivo da oni igraju jedan direktan fudbal, da imaju dosta brzine, imaju dosta snage. Mislim da su momci odgovorili malo, tu smo imali problema zato što nismo imali da rotiramo neki igrači, da je bio Fejsa i Belić, možda bi nešto drugačije bilo, ali sve čestitke momcima i kažem, ovo se neka slavi večeras, se već u nedelju je novo dokazivanje. Vi to niste bili u prilici da vidite, niste mogli da vidite. Nakon prvog poluvremena uhvatila vas je kamera. Nekako ste izgledali kao zamišljen i zabrinut čovek, uprkos vojstvu Partizana. Možete li da kažete zašto? Pa zato što smo odigrali prvo poluvreme, drugo poluvreme, znao sam da će oni da rizikuju još više. Kažem, u rotaciji nismo imali dva igrača koji nam donose nešto drugo na terenu, kao Belić i Fejsa, gde možemo da pomerimo linije malo napred, ali opet momci koji su igrali su sve odradili ono što je trebalo. Možda nismo imali malo sreće da dajemo pred kraj još 2-3 gola, ali Bože moj, ovo je tek prvo poluvreme u odnosu na ono što će nam se desiti naredne tri utakmice.